Ćao svima, odlučio sam napravim jednu novu seriju tutoriala koja će biti kompletan workflow za registraciju korisnika, login, aktivacija naloga preko maila, forgot password, change password, session class, database, singleton pattern i tako dalje. Mislim da je ovo veoma korisna stvar za ljude koji, da kažem, nisu imali dodira s ovim stvarima ili nisu sigurni kako bi to moglo da se uradi. Inače, ovo vam treba, da kažem, u svakom projektu koji budete radili, da li je to neki vaš privatan projekat ili u firmi. Tako da moćete dosta ovih tutoriala da naučite i da iskoristite za neke vaše projekte. Imamo ovaj ja ću ja sam to već napravio da vam pokažem kako će to da izgleda. Inače, počet ćemo, ovo je samo kao uvod, intro neki, počet ćemo sa pravljenjem session klase, to jest klasa koja će nam služiti za sesiju. Ta session klasa je u principu klasa koju ćete moći da iskoristite u svakom vašem projektu. Znači, napravit ćemo, inače, klase su nam kao neki paterni, kao neki šabloni koje možemo iskoristiti u više projekata. Tako da imaćete priliku da vidite kako se pravi session klasa, kako možete da iskoristite u bilo kom projektu. Takođe, radit ćemo sa database klasom koja će nam služiti kao singleton pattern. To sam ja već pravio, imate na mom kanalu ovde kako da napravite singleton pattern sa CRUD operacijama u PHP-u. Tu ima, ne znam tačno, ali ja mislim možda četiri tutoriala. To možete pogledati ovde kod mene na kanalu. Tako da, znači, imamo singleton pattern, delete, update, insert, select. Znači, imamo pet tutoriala za singleton pattern. To je nešto prošle godine rađeno. Mislim da su ovako dobri tutoriali, tako da i tu database klasu možete iskoristiti takođe u svakom projektu koji budete radili. Tako da te operacije, CRUD operacije, znači create, read, update and delete, su operacije koje se koriste u svakoj aplikaciji. Tako da, u principu, to će vam stalno trebati. Tako da ja nju stalno i koristim. I to je to. Sada ću vam pokazati kako ovo u principu izgleda. Znači, što se tiče samog frontenda, tu nemojte mnogo da obraćate pažnju, zato što ovo nije, nis, ja ne pravim tutorial za frontend. Tako da, u principu, ja sam ove neke template skinuo, neke forme. Recimo, ova forma ima sve što mi treba, zato sam je našao na netu. Znači, imam za forgot password, imam za login, imam za registraciju. Znači, to je ono sve što mi treba za ove tutoriale. Tako da, u principu, nemojte uopšte obraćati pažnju što se tiče frontenda. Znači, radimo backend i to je to. Vi možete iskoristiti bilo šta vaše, isto ili naći na netu ili kako god, praviti sami frontend. To nije uopšte važno. Ideja je da kada korisnik dođe na našu aplikaciju, mora da se loguje ili da se registruje ako nema account. Ja ću sada, na primer, napraviti jednu registraciju. Kada se registrujemo, da, email already exist, login to, ok, samo moram da zato što već sam registrovan sa ovim mailom, pa sad ću samo da izbrišem iz baze da bi mogao da napravim novi account. Znači, username, email i password. Kada kliknem na register, kaže please visit your email address to activate your account. Stigao mi je email. Evo, kao što vidite, account activation.
kada dođemo, znači dobili smo mail, imamo neki HTML običan, ovaj, gdje smo poslali mail da aktiviramo i link da aktiviramo account. Kada kliknemo na to, oni će nas redirektuju, evo ga, account je aktiviran i sada ja mogu da se logujem na našu aplikaciju. Ovo je isto neki bootstrap template, clean block koji isto možete naći na netu i tako dalje. Kao što sam rekao, ne obraćate pažnju na frontend, ja sam to samo pokupio sa neta, čisto da bude ovako, da ne bude nešto bez veze, nego eto da liči bar na nešto. Znači, kada dođemo kod nas na tu aplikaciju, znači ulogovali smo se, imamo change password, znači ovdje možemo promijeniti password, imamo logout. Znači, kad smo uradili recimo logout ili ako smo zaboravili password, idemo na forgot password, pošaljemo mail, znači unesemo svoj mail, kliknemo na send, mail je poslat, imamo ovdje forgot password, izgenerišemo korisniku novi password, dođemo ovdje, unesemo email, ubacimo novi password koji smo pokupili sa maila, login, ulogujemo se i onda imamo ovdje da promijenimo taj izgenerisani password u neki naš novi password koji je 123, ne znam zašto mi je ovo ovako, password successfully changed, ok, idemo logout, idemo opet da se logujemo, 123 i tu smo. Eto, to će biti, da kažem, ovo za početak, da ne odugovlačim mnogo, ovo je samo kao neki intro, neki uvod, kako će to sve da izgleda. Naravno, radimo objektno orijentisano, kao što napomenuo, znači koristit ćemo session klasu, pravit ćemo od nule session klasu, ovu database singleton pattern sa CRUD operacijama već imamo, tako da to neću pisati od nule, to možete naći ovdje kod mene na kanalu. I to je to, znači kada se, imamo tu neke osnovne, da kažem, provere u smislu da li se poklapaju username, to jest email, password, da li je account aktiviran, ako jeste onda ga redirektujemo na tu našu stranu. Ako nije, izbacujemo neku poruku, znači nemamo nešto pretjerano oko security-a, to bi trebao da bude, da kažem, posebni tutorial za te stvari. Znači, radimo neki običan MD5 hešovanje passworda, kao što vidite u bazi, znači nije to sad ništa specijalno. Imamo email verified, znači ako je email aktiviran, onda može se loguje. Ako dok nije došao na mail i da klikne na ovaj link ovdje, mi nećemo ga pustiti da se loguje. To je, da kažem, ideja ovog, da kažem, mini nekog projekta. Znači, bit će nekoliko tutoriala i to je to, eto. Nadam se da će vam značiti, da ćete nešto novo vidjeti i naučiti, i ukoliko vam se sviđa, subscribe, share, like, šta god, i to je to. Vidimo se, pozdrav!